Irina i Ivana. Evo, dakle, kreće prva Irina iz Šimanovaca, punoletna, ima 18 godina. Miki Mića, Lepa Brena, Slatki greh, kod Milije u timu. Irinin otac je ovde i drugarica, dobrodošli. Pošaljite dobru energiju, da vidimo kako to mala iz Šimanovaca radi. Ću Mićo izgubiti glas. Kosa ti je crna, okice zelene, a ramena snažna ko što vole žene. Joj, joj, Miki, Miki, joj, sve bi dušo dala kad bi bio moj. Joj, joj, Miki, Miki, joj, ma prevarit ću, namignut ću, on ćeš biti moj. Prevarit ću dušu, prevarit ću sve. Namignuću, al ćeš biti moj. Joj, joj, Miki, Miki, joj, sve bi dušu dala kad bi bio moj. Joj, joj, Miki, Miki, joj, ma prevarit ću, namignut ću, al ćeš biti moj. Prevarit ću, namignut ću, al ćeš biti moj. Hej, hej! Hej, hej, hvala, idemo dalje. Ivana Bogićević iz Ugrinovaca. U timu Ane Bekute, ima 21 godinu. Tu su sestra, mama i sestričine. Ovo je izgleda nedelja Lepe Brene i Slatkog greha kod nas, takmičenje u pevanju Lepe Brene. Imamo je danas baš dosta i Slatkog greha. Jeste dobro vas? Svi? Dobro. Dame, baš ste lepe, svaka čast. Hvala za mene, škola bila nije, ni opasni uča što prutićem bije. Dok su odlikaši pićeni na delu, s curicama ja sam trčkala po selu. Dok su odlikaši pićeni na delu, s curicama ja sam trčkala. Učenici, mučenici, ljubim vam soj. Direktori, profesori, niste moj broj. Daj Bože zdravlja i radosti, i koji dinar u mladosti. Evo ga, Popović pada u ekstazu. Kad se seti samo mladosti svoje. Da. Vidite kako je Popović emotivan sada. Prosto ga emocija uvatila. Sad samo kad bi dovatio harmoniku, bilo to bi je, bilo to. To bi bilo to. Ali dobro. E sad sluša ona više Ivana to sve. Na sto fakulteta slao me je tata, da mi budu veći pamet i plata. I dok je zbog mene zaradio more, na igranci ja sam učila do zore. I dok je zbog mene zaradio more, na igranci ja sam učila do zore. Učenici, mučenici, ljubim vam soj. Direktori, profesori, niste moj broj. Daj Bože zdravlja i radosti, i koji dinar u mladosti. Naj, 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 naj. Hvala Ivana, iz Ugrinovaca u Šimanovce, pa to je blizu. Pa smo zajedno u školu. Pa ozbiljno, pa soba do kujne, jel? Blizu. Da, da. Vlak, Zana, to je Zvezda Aleksandar Radović, Zvezde pevo i Zvezda radi jes. Bio mrak i kasnio je vlak, od suza curi nos, u noći juri voz. Sve je bore od komile te, bežim i zaboravam sve. Žedna sam i muka mi je u reku. Tvoja pisma pazit ću, tvoje slike spalit ću. Neka ide dragi sve, sve kad ne voliš me. U reku tvoja pisma pazit ću, tvoje slike spalit ću. Dobre.
još. Ugljinovci se povuci. Bravo. Šimonovci napadajte. Obrnuto. Šimonovci napadajte. Ne, obrnovci. Dobro. Čokolada, jami. Idemo. Vilenjak u akciji. Opa. Odlete. Do. Reći ću ti nešto sasvim lično. Nisi nikad čuo ništa tome slično. Reći ću ti slatke reči te otkačene i bez obrste, jer mi smo ista generacija i pesma nam je inspiracija, iste žene, ista nacija, to je dobra kombinacija. Baš, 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 baš me briga da li imaš love, a zbog love, dečko, ne prodajem sobe. Imaš curu drugu, ispala je, reći u prvom krugu. Zavedi me, povedi me, odvedi me, da ludujem. Je, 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 iznad grada veče pada, tvoje usne čokolada i sve što mi radiš sada. Sinović, Šimanovci, 18 godina, Milijeva takmičarka, ide direktno u peti krug takmičenja. Hvala. Bravo. Svaka čast, ovo ovde je bila lavovska borba. Dve, ne mogu ni da kažem, devojke, devojčice, nešto između, bar po godinama, mada kad vidim, ima tu mnogo više elemenata od devojčice. No, Ivana Bogićević, Ugrinovci, Anina takmičarka, četiri velika, da, dakle, siguran baraž. Hvala puno. Mislim da će se ovde mnogo komentarisati, te u to ime da počnemo. Mislim, ova Milijeva je iznenadila. Kidalica. Pa iznenadila. A što se tiče Ivane Bogićević... I ona je iznenadila. Jel mogu ja, Saša? Ja mislim da je ovo njena slabija neka verzija. Iako me sada ovako podsjećaš na Jelenu Karleušu od pre 30 godina, majke me, i tako je ona bila... 30! Majke mi, pre 30 godina je bilo... Žene, imaš četiri banke, alo, Srbine! Jelena, sad, Jelena, koliko imaš godina? 42. Dobro, 9. Pre 25 godina, ajde, 9. Može tako. S početka karijere. Tako. Nisam bila ovako dobra riba. One mnogo, one mnogo dobro. Jelena se razvijala u dobru ribu. Ne, pa ja ti se sećam. Ja se sećam kad si imala 15-16 godina. Ma ja se sećam kad je počela, bre, bilo je kukovio riba. A divna je dovela u Vilu Manojlović tamo. Nemoj da izmišljaš, bre, Vila Manojlović, to ne postoji, bre. U Budvi. Ja sam je gledala prvi put, u ošto ne bi mogla. Nisi ti pevala, ti si samo došla, sela si tamo. Ja sam vidio jednu bedeviju veliku od 17 godina i to je to, mislim. Ali si izrasla, ali si se posle... prvi album, ne sa 17. Pa dobro, 16 godina, pa ne mogu sad se setiti kad to bilo. I nisala je Saša. Bevala je u emisiji, a što ne bi moglo, baš je onako ostavila utisak. Bila ali si stvarno, Jelena, sada predivna, majke. Hvala. Ali je pevala narodnu muziku, to treba da se kaže.
Jesam pevala sam, ali... Kad kaže da je predivna, pitaj ga. Ali tad nisam baš imala, nisam imala baš puno sredstava da se obučem, pa sam se dovijala na razne načine. Ali si bila malo bucka, malo si bila jača. Pa nisam bila, samo sam krupna i visoka bila, ali sam se dovijala na razne načine da skrenem pažnju, kao i Ivana, koja je definitivno izgledom skrenula pažnju. Da, dobro, Snežana nastavi, izvoli. Irina, tebe neću da komentarišem, bravo. Hvala. A kandidatkinju broj 2 hoću, evo zbog čega. Danas sam te slušala na probi. 60% si bila bolja. Ova scena očigledno na vas deluje baš, doduše ne na sve, hvala Bogu, ali na tebe jeste, jer si bila dosta lošija, pogotovo u prvoj pesmi. Mislim da imaš sreće što u baražu ćeš pevati drugu, koju možeš još da središ, i dobar je taj nastup, i vrcava si, i lepa si, i slatka si, i sve to stoji, ali mora i da se peva. Mnogo mi je žao, zašto dozvole dobri da ih toliko ta trema i ova pozornica ovde pojede, da im se na kvalitetu osjeti. Nije ona imala tremu uopšte. Pa ne znam šta je onda. Ne. Mene ne ubije trema, mene ubije adrenalin. E, pa eto, to mu dođe isto. Šteta je šteta, pa kakva god i od čega god. Saša, slušala sam danas, čak sam joj u šminkernici rekla bravo, odlična je bila na probi. Dobre. Prvu pesmu je pokidala. Snežana, proba, ugašena svetla, da, nema žirija, nema publike, 5 miliona, 6 miliona gledalaca ne vide. Jer smatram da treba da ideš dalje. Dobro. Marija? Za Irinu zaista sve pohvale. Ti si bila u Klincima, je li tako? Negde, u Zvezdicama. Da, pa to, da. Dobro. Odlično si pevala. Sve pohvale za ovaj poslednji refren koji gotovo niko ko je pevao pesmu Vlak do sada nije otpevao tu improvizaciju. Stvarno svaka čast na ideji, na hrabrosti i bravo. 18 godina, bravo. Sa druge strane, Ivana, prvo smatram, jasno mi je šta ste hteli. Super, show, zabava, sve jasno. U učenici, prvo mislim da ti je bila niska. Mislim da je moglo da ide... Mi smo je čak i podigli. Nisko, ništa se nije desilo. Ništa se nije desilo, razumeš? Drugo da je pevala onaj deo ženski. Da je to pevala, a to je trebala da peva. Ne ide na snimku tako. Ja sam čak pomislila peva drugi glas. Na snimku je hor samo. To je kad je Brena prepevala, a na originalu je... Je pevala. Dakle, ništa se nije desilo. Kako ti kažem. E, i onda, ja mi, šta ja znes, malo mi to, onako, ispod svog levela, pa i zabave, pa i pevanja, pa i svega. Dekoncentrisale su te čarapice. Vodila si računa da... Nisi to bila ti, ne znam, nije to bilo to. Sad ćemo da izvojemo čarapice. Dobro, istini za moju imala jaku protivnicu, ljudi. Dobro, Jelena. Ajde, počet ću od kandidatkinje broj 2. Ima nešto u tvom pogledu, ima nešto u tvom stavu, ima nešto u toj tvoje želji da izgledaš drugačije i prepoznatljivo na bini, da se potrudiš od glave do pete, pa možda i da preteraš, ali da imaš scenski kostim, scenski nastup, scenski izraz. Ja sve to vrlo, vrlo nagrađujem. Ma naravno. Tonski, vrlo, vrlo korektna, na momente čak i agresivna gde treba, što se meni svidelo, čak i još je bilo mesto da se još zategne, ali ima nešto u tebi, neke magije. Ja to nagrađujem. Vidim, ti mene na momente podsjećaš kao da si došla iz Gospodara Prstenova, kao onaj vilenjak, onako. Da. Ali to je tvoje razmišljanje, da izađeš na scenu, da budeš drugačija, da budeš prepoznatljiva i da ispoštuješ ovaj milionski auditorijum i ovakav show program. U ostalom, Jelena, šta piše tamo iza? Zvezda Granda i ti... I ja ću tebe zapamtiti. Znaš, od mora onih koji su došli, ne sećam ih se. Poenta je, između ostalog, i biti zapamćen. Tako je. Znaš, to ima tog ludila u tom tvom pogledu i samo nastavi tako i radi na pevanju. Kad je reč o Irini, Irina, ti si strašna pevačica i rasteš u strašnu pevačicu. Molim te, od ovog, od večeras, izvadi se iz Zvezdica. Da. I po stajlingu, i po ponašanju, i po kosici, i po
čizmicama i sve, i sada si u zvezdama Granda. Sad više nisi devojčica, sad više nisi baby, sada idemo u ozbiljniju ligu. Sad si u proli, ono, heavyweight, teška kategorija. Pogledaj devojku pored tebe. Mislim, ja sam sigurna da neko kao Bosanac, na primer, neće Ivana shvatiti šta znači šlo bize 21. veka, da ne prati svetsku priču, da nema društvene mreže. Ja ne pratim svetsku priču. Čiča ne prati. Ovaj Čiča ne prati, evo. Ko misliš na Sašu? Pa daj, a ti kao pratiš? Ja sve pratim. Pa evo, ajde, jel ti imaš Instagram? Ja imam i pratim. Šta se najnovije... A da pitamo Popovića. Nema, on je već rekao da nema. Nemam Instagram, nemam Facebook, nemam Twitter, nemam TikTok. Nije ni čudo što će zvijezde Granda propasti. Jadan ne bio. Ne znaš ko se Jeleni zamolio da je prati na Instagram. Najpoznatija reperka Sjedinjenih Američkih Država, Lil Kim je zamolila da je možda prati. Ti ne znaš. A nam Popoviću, ne znaš. Pa ti znaš ko je Lil Kim. Prestani više pričati. Gotovo, gasite sve, isključujte. On zna ko je Lil Kim, gasite internet i sve. Sad ne zna ko je Lil Kim, ovo je kraj. Popović ne zna, moj Popović. Što ti kažem, ja Lil Kim poznajem i lično, imao sam prilike da upoznam. Evo, jesam u pravu. I jutro sam se dopisivao, poslao sam Jelenin tweet, sam poslao jednom od njenih producenata. I ona se meni javila. Koji je napravio jedan od hitova njenih, Hiti Box se zove. I poslao sam ovaj, i... On nije mogao da veruje. On je rekao, au, this chick is hot. Zato je za mene. Ja mislim, kad bi ja napravio... Ti znaš ko je Lil jutros? Ti znaš ko je možda Kim? Znaš ko je Lil Kim? Molim? Nijem pojma. Ne znaš ko je Lil Kim? Evo, pitaj Bosanca. Bosanac je... Ne, on misli da je Kim ona preko Pogačica. Ja ne znam. Kako se zove? Lil Kim. Ne znam ko je Lil Kim, znam ko je Hakala. Kakao? Nemoj se ljutiti, ali ti si sremski seljak bio i ostao. Kaže, Bosanac zvala ga, zapratila ga ta... Zapratila njega? Da, zvala ga. Mislim, Bosanac je čovjek širokih shvatanja. Ja pratim sve ljudi, pratim, interesujem se i zato sebi dajem za pravo da ocenjujem na svetskom nivou Popoviću. Dovod ja nemam ove društvene mreže, dotle će zvezde Granda biti. Ja ću te prikazati. Kad ja... Napravim neku društvenu mrežu od Zvezde Grande, gotovo. Šta će tebi te društvene mrežne kad ti imaš milione? Pa sad birajte, hoćete milione i društvene mreže. Ne znaju. Ali Mili, zamisli da dovedemo Lil Kim ovde u finale Zvezde Grande. Da li bi to bilo izvodljivo zbog korona? Da je pita Saša, ko si ti? Otpevaj ti me, spremačite levo. Ne, spremačite levo, molim vas. Ja, samo da kažem, prvo nemam milione, ali imam... Mili. Ja ću da... One, baš me briga za one. Meni Mili važan, a za one baš me briga. One nek' ima kući, a ti zadrži Mili. E, moj Popoviću, daj sad ja kažem nešto. Čekaj, ti si rekao, mene pitao. Nije tebe, ti neš ništa reći. Ma oči. Samo da ja kažem. Ajde. Aj, sad neću, ajde sad ti. Ajde, izvoli, pa presjeko si mi mišu, sad mi više nije interesant. Posle mene teško je govoriti, ajde. Ajde. Ajde, sad si mi iseko nit, ajde. Dobro. Prva kandidatkinja. Ne, hoću od druge. Vi, dušo moja, ja ne mogu da vjerujem da je Brena snimila ovakvu pjesmu, majke bi bile. Nikad je nisam čuo. Učenici ču pjesme. Učenici. Popović je snimao, majke. Komponovo. Ha? Ne, nisam komponovo. Mislim da je ovo komponovo Kornelije Kovač. Ovo. Bata. Razneo je. Bata Kovač, a tekst je pisala Marina Cucaković. Bez obzira, ovo je... Gledao si Brenine filmove, pa jednom si morao da pogledaš. A da, ovo je iz filma, a pa dobro, to je ono sitno prolazno, dobro. Da. Nije, ovo je super. A šta, ne sviđa ti se, šta? Pa to je za to vreme... Nije, mi se ne sviđa, nisam nikad ni čuo, ja ne gledam... Koga si hteo da pjuneš? Ja praznikom ne gledam filmove. To je bilo pre 33 godine, Matori 1. Dobro, je loša je pjesma. Loša je pjesma, nema veze. Ma dobro, Brena ne zaslužuje ovakvu pjesmu. Dajte ljudi, nema se. Vidi ovako, dušo moja, ti si bila i jesi još. Ko sam? Dva, pričamo o dvojici. Odličan start. Fenomenalno si krčila sve. Ovo mi je ostavilo utisak naročito na drugoj pjesmi. Daj da smandrljamo, da prođemo, napravit ćemo haos, malo čarapice, malo suknjice, malo ovoga, onoga i bit proći. Međutim, ti si toliko bila nesigurna u pjevanju. Toliko si bila
kako bih rekao, neubjedljiva u smislu styling, ok. Ali sve drugo je moglo biti mnogo, mnogo, pogotovo kad si pjevala prvu pjesmu. Znači, pjevaš pjesmu iz filma koja nije toliko bila popularna kao stotinu drugih pjesama koje je Vrena pjevala. Znači, morala si imati veću odgovornost, zadatak i izvršenje zadatka. Druga pjesma, nema šta da se pjeva. To je pjesma pravljena za Jami. Mi znamo kako Jami pjeva i tu si se najlošije još, što je strašnije, snašla. Što se tiče drugog kandidata. Prvog. Mislim, ti si meni super, ja tebe se ne sjećam ni od prošle, ni pretprošle, ne znam. Šta me je oduševilo? Oduševile su me čizme te, koje su ti omogućile da ne nabadaš ko kandidatkinja, hoće li izvrnut nogu, neće. Ti si odigrala. Michael Jackson je imao zepe, one kineske, zepe na sebe, zepe i igrao kao kraj. Kineske. Pa to nije mogao imati... Američki opanci. Ma nije bitno. Nije mogao obući najskup, mogao je obući cipele koje niko nikad niđe nije mogao. Jer ti stvarno imaš Instagram? Ja ne znam. Prema tome ima, ima. Ukini ga, molim te. Ukini ga sa zepama zajedno. Nije bitno, ja znam, ja pričam za... Ja pričam za... Ja pričam za narod, za moje fanove. Šalim se, naravno. Ali si, glasom... Jel te zapratila Lil' Kim? Jel te zapratila Lil' Kim? Popoviću, Lil' Kim liči na prepečenu čuftu s perikom, tako da ništa nisi propustila. A ne, na veze, bitno je da Amerika... Ništa nisi propustila. Ali je zapratila Bosanca Lil' Kim. E pa to je onda u redu. Prema tome, ti si otpjevala i vidiš li sad jednu stvar. Kad dobro pjevaš, možeš doći u zepama, ti ćeš proći. Bravo. Hvala. Razbila u zepama. Pošla bih ja u štiklom, ali ne znam da... Nemoj, nemoj, bolje igraš, bolje igraš. Ana. A šta je završeno? A ja nisam. Pa šta ima kažeš? Pa imam da kažem, možda Lil Kim nije zapratila Bosanca, ali ja jesam. Ja pratim Bosanca na Instagramu i ima Instagram i vrlo je ovako da kažem... Aktivan. Koliko ima? Čekaj, ali sad slušajte mene. Koliko Bosanac imaš pratilaca na Instagramu? 1.100.000. Vrlo je aktivan na Instagramu. Jelena, koliko Bosanac ima pratilaca? Lezi ga pitu koliko ima na računu. Čekaj, koliko ima... 50.000. 50, ima stvarno 50. Da, sad si se odao. Znači, dobro, Jelena, koliko imaš... Čekaj, Ana, koliko imaš pratilaca, Jelena? 60.000. Dobro, nje, ona mora imati više zato što je to zanimanje da se bavi Instagram. Pa dobro, za 10.000 više, šta? Da li si, Jelena, prešla 2 miliona? Yes. Yes. Da. Pa ja 1.100.000, sasvim u redu i donosim drva, i donosim drva iz garaža. Onako kako je Mara rekla, ja Mari verujem i to je to. Ali bez zezanja. Ali, mora se dati jedan aplauz Jeci, jer je zaprate, ne ružan je riza zaprate. Prate je i svjetske zvijezde. Bravo. Bravo. Hvala. Ali ljudi, ali Marija, Jelena, ali morate priznati, Bosanac, ovako jedan... Starkelja, da ima 50.000 pratilaca, to je... 51. Džinđa, bre, vodi to šta ti je. Džinđa, to super. Ne vodi niko, to samo od sebe stoji i kote se, samo ide. Samo ide. Ajde, Ana, izvoli. Pa nije ni važno. Irina, bila si divna, divna. Hvala. Zaista sam uživala, pogotovo u drugoj pesmi. Bez greške, ona improvizacija, baš hvala smerom. Puno. Sve kako treba, sve je bilo na mestu. A što se moje Ivane tiče, ja ti čestitam i za styling i za tvoje razmišljanje uopšte u ovom takmičenju. Ti si za mene pobednik večeras, sigurno. Hvala vam puno. Hoću samo da potvrdim, Bosanac je stvarno aktivan na Instagramu. Evo, ja sam svedok. Ja sam mu, u septembru sam mu poslao poslovnu, ozbiljnu poruku i ja sam dobio odgovor sad, iza nove godine. Znači, a ne stiže čovjek. On je provalio, ja svakam učas. Samo 3.5 meseca. Ne stiže. Bravo, Mili. Dajte jedan aplauz za Milija dok ne pohvali svog kandidata. Zašto. Ne stiže moje pohvaljen dovoljno. Thank you.